Koja visina kod dečka je po vama preniska? 160. Pa nije bitno, uglavnom da je malo više od ribe, ali nekad to nema veze. Može da bude niži ako je ličnost okej i izgleda je donekle okej. Koja je visina kod dečka preniska? Pa ako je niži od mene. Koliko ti je visina? 168. Koja visina je kod dečka preniska? 167. 180. 180 je preniska. Kupite majice link u komentarima ili zapratite za još.